Sve kreće od discipline, ne od motivacije. Ko što sam rekao, 100 puta smo čuli to. Disciplina je glavna, motivacija je pip. I mi ćemo danas to da prođemo. Malo ćeš da vidiš kako ja sve to vidim, kako ja razmišljam, možda ne baš kako bi ti razmišljao ili kako bi ti neko rekao. Možda neću da budem prijatan za tvoje uši i možda ću da budem surovo realan. To je i razlog zato što sam počeo ovaj podcast, da bi ti mogao da čuješ neku surovu realnost i da bi tu realnost prihvatio i primenio kod sebe. Ok. Tako. Sve kreće od discipline, ne od motivacije. Motivacija je za trenutak, disciplina je za život. Motivaciju su počeli više da koriste lenji ljudi nego ljudi kojima je zapravo motivacija potrebna. Dobrodošli. Disciplina je toliko puta izrečena u prošlosti i njen standard se pomerio za stepenik ispod, da svako ko se hrani zdravo je postao disciplinovan. Lenji ljudi su počeli da se kriju iza reči motivacije, nisam motivisan i prosto ne vidim naznaku da će to da se promeni, tako da motivaciju prepisujemo ljudima koji je traže, koji je nemaju i zbog toga ih pa stavimo onako jedan mali žig na njih da su više nemotivisani, da im je nemotivacija prioritet. Disciplina, zbog njenog standarda, danas je postala lako dostižna. Ne kažem da je to loša stvar, čak što više tebi to treba da bude olakšanje, jer bukvalno sve što trebaš da radiš da bi dobio pečat disciplinovanog čoveka jeste da jedeš 3 puta na dan, da ne jedeš industrijsku hranu koja te uništava, da ne piješ sokove, da ne piješ alkohol i da si redovan na treningu. Bukvalno to je toliko prosto da ok, to uradi, imat ćeš, kao što na Instagramu imamo onaj approval za profil, štiklicu, ti imaš taj approval za disciplinovanog čoveka. Jako prosto.